Imam, ali da li sam izvijek u tom stranu? Ovo će.
neće ići tamo, nisu tamo čite evanđelje svake godine. Kad se popušti zid, na zid, da se popušti kresnik i gledam para to dozvodno, na to sve sve kada će reći sad. Da će skidati mitru, ono nije to bitno, ne gledam s mitrom bez mitru. Tebi nije, ali meni... Uvek, uvek, tu se čite evanđelje. A ne sliči što to pije ljudi piju vodu, da ćemo vode sad. Ajde, Marko, skloni se s tebe. Da, da, vam je odlično. Kako mi kažemo, kupio? Thank you.